adesso il gruppo Raytan. Ja, ce l'ha mai kill. Come ucra kill, come ucra kill, come ucra kill. Jure, jure. Nice, vai. Veď mi si ukradl, nebo mi kam ukradl kilo. Já už hovořím, že tři mi se hovoří. Ljudi, sve napišu u komentare da se vama sviđa kada neko ukrade kill. Ajde napišite, molim vas. A teror, ovi ovaj lika misli da se to nekome sviđa, evo ovi ovaj lika se misli da se to nekome sviđa. Kad neko kaže da ti nije ukrao kill, pa je. Ajme, to je najgore osjećaj. Sve napišite, ovi ovaj lika kada neko ukrade kill, ja mrzni, znam duše majke moje. Pa odnosi. Može mi dati taj pištolj? Koji? Eto pištolj. Pošto sam ti ukra kill, eto, daj ti sam to. Ne, već da sam ukra kill, ukra sam ja 100 puta kill. Osjeća neki lik, Jure, ali znaš na koga mislim, šta izređa najviše na svijetu kad mu neko ukrade. Kad ne, kad ugasim video ćeš mi reći na koga mislim. A Jure, jel tako da, jel ovo istina, jer vas nervira kad neko kaže, znači ukrad je kill i kaže, šta ću ti ja, šta ga nisi ubija prije? Ajme, to je najgore. Dobro, što nije Jure takav. Mene to nervira. A slušajte, jel vas nervira kad vi nekome skinete 140 HP-a, i onda vam neku krade kill i reče da ga je taj neko lova. Evo ti. Hvala. Nema čemu. Evo i grafiti su mi malo ruža, gledam se mi zavamo poboljšta. Gdje smo svi tu? Evo piše. Evo ga. Ljudi, ča pišite odavde ide zapaliti. Gdje ide zapali? Ovo. Ljudi, ljudi, treba ići u krug, u zona. Čekaj, samo ću skenirati. Ljudi, ovo je najgore osjećaj. Znači, vi imate tipa 20 HP-a. Imate 9 kilova i želite doći do 6 kila. I imate 9 kilova i želite doći do 10 kila i neko vam ukrade kill. Ajme meni. Znači, ovo mi je jedan loših osjećaja. Znači imate 20 HP-a, zato ste se tamo s neki fajtali. I onda vam jedan put dođe zona i ubije vas. Na, pojma. A mi pričaju o dobrim stvarima. Meni je rekord 21 kill. A ti daš pozit? Ok. Aj. A gdje auto? A evo ga, ovo. Da. Ložija si vozač, nisam i daš. Da. O ne, dalalalala, ne želim, ne želim, copyright. Dobro, čekajte mene! Jel bi mogli čekati mene? Nisam te vidio, nisam vidio da si izašao.
mamom. Dobro. Jasno, ljudi, dićemo. Evo, tamo ne. Bien. Bravo, Jure. Hvala, Gaps, na... ko će u DMG? Ja, meni ne treba. Ne treba, meni ne treba. Jure, neko da... Evo, evo tamo puca li. A ja ću vama pustiti. Evo, vama! Ide, ide ja do tu, mi Gaps. Evo lik! Lik! Evo, probat ću doći, ljudi, zaprosite sada skupiš. Pobi ga je! Nije nego je ulogljivo ga! Brže! Jure, pomagaj, pomagaj te, ljudi! Evo me! Nema nikog iza tebe. Ima! Di? Tu ti je! Evo, meni triba shielda! Meni triba shielda! Evo, ovdje ti još. Evo ti tu. Ljudi, mi imamo sada predoba! To mi triba! To, ljudi, imamo predoba luda sad. Ide doka, ovaj... Ljudi, ovo mi ide ovoga... Kada se zove? Amo do... Kako se zove? Ja se zove Outland. Nije. Otok ovaj. Oćemo do letećeg otoka. Zabrije se kako se zove. Wow, nice. A ja mislim da nećemo stići. Jedno pitanje. Evo, znaš jedno ljudi pitanje. Šta vam je draže... ovo je malo glupo pitanje. A šta vam je draže jest? Picu ili hamburger? U nekog komentara napišem. Da. Šta je bolje, pica ili hamburger? Meni hamburger, iskreno. Meni to bude dobro. Lik! Lik! I meni isto. Lik! Ded je. Dobro, idem ti za svaki slučaj. Evo šta lik. Ja mislim, nije to za bila samo riba. O, Miki, koliko nas... Ja imam snajper, tako da. On ima snajper, ali već. Neko me puca. Di je? Iskreno, ne znam od di. A tu ti oko otoka ima najviše ljudi, oko ovog grada. Šta, evo skver. Aha. Evo ga. Na stablu je. Ako je. Snajpa ću ga. Snajpaj ga, brže, treba mi pomoć. Ček, ne otkriva se. Evo ga! Evo ti Jure, kill tvoje, kill. Ja sam ubija 3 lika jer sam ti jedan kill ukra. Aj gore, brže.
neko diže, pomažite! Ukra si mi kilo, dobro. Ko je to? Evo me gore. Ajde! Marš, kidaro! Brže onda! Jedan, a ima pet. Ne, sam jedan uza Gabriju. Ja sam skoro uza ja, ja sam skoro uza ja, Juri, ali nisam. Šta je pričao? What the heck? Смея, ку-ку. Mogao bi ovo biti kraj videa, a? Jedan game je dovoljno. Pa mogao bi, ali... Ljudi, to je to od ovog videa. Nadam se da ste uživali i čaos.